Za razliku od ovih visokih procenata, zainteresovano za NATO pala je ispod 10%, što je skoro duplo manje u odnosu na istraživanja koja su vršena prošle godine u ovo vreme. Razloge za ovakvo raspoloženje građana Srbije teško je naći, s obzirom na činjenicu da sve zemlje u regionu užurbano idu ka evroatlantskim integracijama. Šta nam je začiniti, to je pitanje koje muči sve zainteresovane strane i analitičare. Sve stranke koje su za približavanje Srbije zapadu sa zabrinutošću uzimaju ova istraživanja. Biće sigurno zanimljivo vidjeti koje će poteze najjača stranka kao predvodnik evroatlantskih integracija preduzeti da se mišljenje javnog mnjenja promeni. Šta je rezultat? Ništa! Pa nema, ovaj narod je lud. Pa jebeš i mater lud. Pa nema, ja ne mogu da... Verujem, bre, pa svi hoće Evropu, ovi neće. I neće. A vi, bre, nesposobni! Sve sam vam obezbedio, bre. Televiziju, novine, radio. Šta? Šta je rezultat? Ništa! Nemoj da mi se pravdaš. Nema pravdanja, bre. Alo! Alo! Dve ovce, bre, da vam dam nacrtane, vi bi... Šta je? Gospodine, izvinite, molim da ću vas prekidam. Gospodin Mrdaković je stigao da ga uvedem. Aha, vedi ga, ajde. Izvolite, ajde. Pa, gde si, momo, kućo, stara? Žikice, ovo je naš predsjednik Vojnović. Zvani Vojke, yes. Žikica. Gde si, prije, pa nemate 100 godina. Pa nije baš 100, od posljednje kampanje kad sam te spasavao. Jeste, ovo vam je gospodin Momčilo Mrdaković, zvani Moma Sajber. Najveći farbar javnog mnjenja u istoriji ove zemlje. Spin doktor, za njega je Goebbels. Televizija Republike Srpske. Dobro, Vojke, malo preteruje kao i uvek. Mada smo imali divnih radova. Jesmo. Onda kad smo ubedili glasače da u Zaječaru ima rudnik dijamanata. Jeste, divno. Čekaj, a referendum za Kosovo? A, sećaš se? Koji? Onaj kad smo ga branili ili kad smo ga dali? Kad smo ga branili, to je bilo lako nego kad smo davali. Pa da je Trepča puno radioaktivnih elemenata, pa bolje se truju Šiptari nego mi. Da smo normalna država, za to bi dobili Nobelovu nagradu. A beše nešto i sa stočnim fondom, a? Jes, da prasiti nas manje kolesterol. Divno je bilo, da. Dobro. Šta te muči sad? Sedi, momo, prijatelju. Ajde, Žakice. Kaže, Vojke, šta te muči? Vidi, Buraziru, jebi ga. Sve što je do mene, ja sam uradio. Sve. Dogovorio sam se s Brisom. Rusi su mi, bre, odobrili. Aj, narod, lud, bre. Lud. 72% mi je protiv ulaska u Evropsku uniju. 72,4. Ajde, 82% mi je protiv ulaska u NATO. 82,61, bez Juga Srbije. 82,61! Jebi ga, kul, nastavim ovaj trend. Ja mogu slobodno raspišem izbore. Tu sam pukao iz keca u keca. Znam, Vujeniću, rekao sam ti 100 puta, ne može danas da se radi bez spinovanja. Mora da se spinuje! Jel čuješ? Sve ti jebem! A sve sam vam omogućio! Dobro, nemoj da galemeš. Sad ćemo sve da rešimo. Samo mi daj jednu pikslu. Daj pikslu, bre. Izvinite, ovde se ne puši. Šta se ne puši? Šta se ne puši? Momo, puši! Marš po pikselu. Dobro, ajde vidimo šta imamo. Televizije su još uvek tvoje. Sve. Nacionalna frekvencija. Pokriveno. Lokal. Pa, malo mi klizi u Jagodini. Vidovali da će se i oni dozvati pamet. Oće se. Kaže mi novine, kako stojimo tu? Kuro, sve na srpskom. Sad ovi Mađari su jedan kroz jedan. Dobro, to znam. Ovo je novi tabloid, ovo je Jojić, je li to tvoj? Jojić na mom platnom spisku. Aha, zato se Jimmy ne javlja mamicu u njegovu albansku štampa. Ko kreditori? Ne, kontakt. Zvaću ja Vetona. Dobro. Internet, kojim kapacitetima pokrivac? Sad jebi ga internet, otkud internet, što ko prati to je? Moje Žikice, viš ti s kim ja radim? Pa dobro, Vojke, majkove. Znaš ti koliki je šer interneta uticaj na javno mnjenje, ali znaš? Ne, koliki je šer? 62-73. Sa tendencijom rasta. 3 miliona građana Srbije i aktivni učesnik socijalnih mreža. Dobro. Ti te tretiraš internet. E, tu ti je rupa. Jel vidiš? To je rupa, a naćemo ih još. Šta klimaš, bre? Napolje, bre, svi smo otpušteni. Ne. Treba će nam radna snaga za klikovanje. Čekaj, treba će. Jer znaju da klikuju. Kako klikuju? Ajde vidim kako klikuješ, brzo. Nemaš tako, nego. Mora srednje prst da se koristi, tako je brže. Dobro, ajde, vežbaćemo to. Bežba. Pola će da hejtuje, pola će da lajkuje. Dobro. Meni ćeš da nađeš jednu sobu, tuš, krevet, brz internet, viskija irskog. Normalno. Neka bude dosta. Bez leda, samo soda. I za Žikicu, mleko bez aflatoksina. Ajme, si čula? Ajde, brže. E, tako ćemo da ih useremo, da ima da trče u NATO i da se šutiraju nogom u guzicu. Moj, ovo, a? Post
Postoje mnoge tajne nepoznate ljudskom rodu. Mnoge zagonetke koje čovjek nikad neće moći da odgonetne. Postojanje Boga, veličina svemira, beskonačnost, inflacije, tajna smrti. Ali najveća zagonetka je čovjek sam sebi. Najveća nepoznanica je skrivena u njemu. S one strane uma. Iz izvora bliskih američkoj ambasadi u Beogradu saznajemo da je State Department odlučio da zauzme radikalan stav po pitanju nečekanja Srbije za ulazak u NATO i Europsku uniju. Diplomata koji želeo da ostane anoniman izjavio je da su Sjedinjene Američke Države spremne da ukoliko Srbija ne izglasa ulazak u ove dve organizacije u naredne dve godine, u narednih godinu dana, vojno interveniše. Ovaj put ciljevi intervencije ne bi bili samo vojni objekti. Ovo je odlično. Amerika za oštriji kurs prema Srbiji. Naša stvarnost, novi broj, Amerika za oštriji kurs prema Srbiji. Momo, treba nešto? Što ti tom samo? Naša stvarnost, novi broj. Ne želimo kazniti Srbiju za sada. Bombardovanje sve izvesnije. Profesore, Momo Mrdaković pored telefona. Kako ste? Treba mi vaša pomoć, hitno. Da, ali su političari zagovnali opet. Jeste, molim vas, nije teško. Evo ovako, sad ću sve da vam objasnim. Sve sam razumela šta treba da uradim, samo mi ne napišite tekst i... B92 mi ne odgovara! Čekaj, ajde, pusti. Tako, profesore, tačno tako kako smo se dogovorili. Srećno, hvala. Momo, legendu razbijamo. Samo nastavi, samo nastavi, samo udri. Dobro, znam, pusti me. Udri. Da, da. Ove najradikalnije gure na B92. Umereno na RTS. I neka ERA uđe na farmu i kaže bombardovanje počinje za 7 dana. Bombarduju nas, da, da, da. Ma daj mu 50 eura. 20 mu daj, dovoljno. Diži klikove. Milice, ostani tu LA i zaboravi Beograd. Ovo sa bombardovanjem nije mala zajebancija. Juče sam sreo japanskog ambasadora. Sjećaš se onog s kojim smo sedeli u klubu književnika. On mi tvrdi da je dobio preporuku vlade da napusti Srbiju. Naša stvarnost! Novi broj! Dear John, my friend, here's some rumors that NATO will be ready to bomb us if we refuse to join aliens. Would you be so kind to check your sources? Our sources from Pentagon are denying that nuclear weapons should be used in the Serbian scenario, but it was added that NATO is ready for Plan B. Momo, genije, legendo, Momo, probijamo sve rejtinge, sutra da budu izbori, dobijam. Ah! Dobre, dobre. Samo cepaj, cepaj, cepaj. Dobre, bre, čovječe, pusti me da radi. Naša stvarnost, novi broj, da li nam treba NATO? Gospođa Rogača, mislite da NATO ima za cilj širenje na istok? Ovo je pokazano vlastitih interesa. To je širenje NATO na istok. Postoji velika inicijacija širenja NATO na istok. To nema nikakve sumnje. No, treba biti racionalan, ne treba pasti nekakve euforije, ni na jedne, ni na drugoj strani. Ne treba dati mjesta euforiji ni sa jedne, ni sa druge strane. Ali ako do toga dođe, a verovatno će doći. Bojim se da ovo više neće biti pitanje Kosovo ili NATO, već Srbija ili NATO.
Hvala, profesor. Hvala. Žikice. Hvala, Žikice, deci. Ja ne mogu dalje. Vidovdan. Bombardovanje na Vidovdan. Naša stvarnost, novi broj, prvi napad za Vidovdan. Prelazim u poslednju fazu. Diži klikove i lajkove, smanjuj, podiži hejtove. 2 miliona! Hoću 2 miliona! Ko nam iđe u NATO, bit će surmo kažen. Ono, brate moj, pa smanji malo. Šta je? Šta je? Mnogo depresivno, bre, ej. Nemoj ispremaj iz kolnice. Ama, pusti me da radim! Amateri! Amateri! Majku vam jebem! Momčilo Mrdaković, zvani Moma Sajber, godina 52, zanimanje novinar. Prešao trnovit put od urednika rubrike Pijačni barometar do glavnog spin doktora u regionu. Danas radi svoje novo remek delo. Kako ubediti lud narod da više ne bude lud? Ali ovoga puta je prešao granicu. To sam ja izmislio. To sam ja ispinuo, čoveče, pa tebi sam dao tekst, šta pričaš? O, ti si lud! Mile! Momci! Devojke! Čečo, gdje je to skolište? Gdje je skolište? Gdje je skolište? Ujke? Ej, Momo, živ si. Hvala Bogu. Ajde, stavljaj. Gde? U tom goru, bre. Čeka nas Milo. Ajde, Amiri nam sređi u prolaz. Šta ćemo tamo? Ubiće me ovde, bre, si ti lud. Ovi, od kad su došli na vlast, ubijaju sve proevropske političke. Ujke, to sam ja izmislio. To je spinovanje. Se sećaš pa... Ideš ili ne ideš? Gde mi je Žikica? Ubijebote, Žikica. Čuvaj glavu. Šta vam je? Pa to sam ja izmislio! Ovo nije stvarno, ljudi! Pa, gospodine, kuda? U sklonište! Ajmo, idemo, ajmo! Bez panike, svi na svoje mesto, idemo u sklonište, ajde! Brže, brže, brže! Idemo! E, gospođa Rogača! Gospođa Rogača! Molim vas, Bože, hvala Bogu da sam se ovo... Molim vas, objasnim tojim ljudima da ovo nije istina, da smo sve ovo izmislili. Ja sam vam pričala da NATO ima kratak fitilj i da će ciljevi u tom slučaju biti neselektivni. Pa znam da ste to pričali pošto sam ja to napisao, ali sad im objasnite da to nije istina. E, sad je već kasno. Mi moramo da mislimo na našu decu. To je
je najvažnije. Čekajte, gospođo Rogoviću, molim vas. Ja ne poznajem ovog gospodina. Koji si u vas? Momak, vidi. Ja moram ljudima da objasnim da ovo nije istina. Ovo sve nije realno, razumiješ? Moram da objasnim. Vrati se, gospođi Kostić. O, mala. Slušaj. Znali smo malo pretjerali. Stvar se otrla kontroli i hitno okupi ekipu da napravimo kontraspin. Da spasimo stvar. A vi ste? Molim? Kažem, a vi ste? Ko ste vi? Ime, prezime? Ja sam tvoj šef. Ti radiš za mene. Gospodine, ime i prezime. Momčilo Mrdaković. Momčilo. Momčilo? Mrdaković. Mrdaković. Momčilo. Nema vas na spisku. Ajde, briši ili zovem vojnu policiju. Ajmo, brzo, ajde, šta me gledaš? Ajde. Sam ja izmislio sve ovo. Poštovani građani Srbije, obraćam vam se ne samo kao predsjednik ove zemlje, već i kao vrhovni komandant njenih oružanih snaga. I pored silnih napora naše diplomatije, i pored svih dobronamernih pokušaja da se izbjegne najgore, danas je NATO agresor Kukavičak napao Srbiju svim silama. Nema Srbina koji može da nabroji sve zemlje koje su... Ja sam predsjednik. Napadaju nas samo zato što nećemo... Baš sam pretjer. Napadaju nas zato što ne želimo da budemo zarobljenici Evropske unije. Šta pričaš to, Taso? Pa ti bar znaš kako se manipuliše medijima, pa o tebe sam učio, čoveče, vidite. Još samo da se izvinimo Turskoj zbog mučnog ubistva sultana Murata. Majku, tu je naš top. Postavlja lokatore. Kaže ti, brate, šef, da si onaj što postavlja, brate, lokatore, razumeš? Kaki, bre, lokatori? Nema bombardovanja, deca. To sam ja izmislio. Da mi nekako pomognete što pre narodno objasnim da ovo nije istina, da se vrati normalnom životu, redovnim aktivnostima. Samo da ja smislim kako da to efikasno uradim. Šta je ovo, šefe, brate, razumeš? Pala bomba na ludaru. Ceo dan mi je gužva ispred stranke ovako. Hoće narod u Evropu. Znaš što, ovi ljudi nisu u skloništu. A? Ovi ljudi, bre. Mi moramo svi u sklonište. Čekaj, bre, Momo, šta ti je? Momo. Momo, prijatelju. O, Momo, pa ti pretaruješ s ovim. Žikice, moj. Prijatelju. Pa ti si živ, Žikice, moj. Pa zašto Žikica nije u skloništu? E, plako. Vidi, Momo, plako. Ajmo lepo, vodim ja tebe u skloništu na jednu čorbicu. Gde se ti volo da zoveš? Ali moramo u skloništu. Normalno, znaš kako skloništu znam? Žikice, idemo u skloništu. Ajde, lepo, Momčilo Mrdaković, zvani Moma Sajber. Godina 52, po zanimanju novinar. Prešao je trnovit put od urednika rubrike Pijačni barometar do glavnog spin doktora u regionu. Danas je završio svoje remek delo, ali ovog puta je prešao granicu. Granicu s one strane uma. Evo ga! On je postavio lokatore! Kaže ti šef, brate, da si postavio, brate, lokatore, razumeš? Ama, kakvi lokatori? Pa nema više bombardovanja. Ti mi znaš. Pa ja znam, ja sam došao iz druge dimenzije.
ja sam iz Mladenovca. Kažete, imate šef da je iz Mladenovca. Ma ljudi, grešite. Verujte mi, greška je u pitanju. Poštovani građani Srbije, obraćam vam se ne samo kao predsjednik ove zemlje, već i kao vrhovni komandant njenih oružanih snaga. I pored silnih napora naše diplomatije, i pored svih dobronamernih pokušaja da se izbjegne najgore, danas je NATO agresor kukavički napao Srbiju svim silama.